Zahvaljujem se svima koji su i zahvaljujem se na prilici da danas u Pirotu radimo zajedno. Ja moram da kažem da je veza između vojnog zdravstva, pre svega Vojno-medicinske akademije i bolnice u Pirotu i zdravstvenog sistema u ovom regionu izuzetno snažna i mnogi lekari koji rade ovde su đaci Vojno-medicinske akademije. Posebno mi je drago što je i u segmentu ortopedije ljudi su specijalizirali u Vojno-medicinskoj akademiji. Vojka Namčić, moj kolega, je naš đak i ja to uvek sa ponosom ističem. Želeo bih da kažem da postoji potreba da u segmentu ortopedske hirurgije govorim i kao profesor ortopedije i pripadnik vojnog zdravstva, ali i kao predsednik Republičke stručne komisije za ortopediju. Postoji potreba da se ortopedija, da tako kažem, regionalizuje i da bolnice sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite rade u punom obimu onaj deo posla koji je potrebno raditi u tom segmentu ortopedije. Pored kolega iz Pirota, tu nam je i kolega Vidanović iz Subotice, mi bar 15 godina radimo zajedno, razvijamo zajedno, da tako kažem, operativne procedure, uvodimo nove, dižemo i održavamo nivo ortopedske hirurgije u Subotici i ja želim da to bude tako i ovde. Pirot ima dobru ortopediju, mi to znamo, sa dugom tradicijom, sa istaknutim pojedincima i timom koji dobro radi svoj posao, ali kako sve ide napred, potrebno je da se i na tom polju napravi pomak. Evo danas je prilika, uradit ćemo obostranu protezu kuka kod pacijenta, znači u istom aktu, dugo mi to radimo i meni je drago što smo u prilici da to danas uradimo u Pirotu. Uradit ćemo još jednu posle toga protezu i ja hoću da kažem, znači da nova saznanja, nove tehnologije zaista su dostupne svima i u jednom zajedničkom timskom radu ja očekujem da ćemo sigurno napraviti pomak i da i ta vrsta procedure uđe u rutinu. A pacijenti iz ovog regiona da ne moraju da idu u velike centre, nego da se ovde operišu. Veliki je poduhvat kad neko mora da ode u Beograd ili Niš, da tamo gde ne mogu svaki dan da ga obiđu, da mu pomognu i slično. I ja se zalažem za to, znači za regionalizaciju i za napredak. Jedan, dva. Izvoli. Dari, izvoli. Hoće li moći da se omogući jedan kontinuitet kada je ovaj zahvat u pitanju na našoj ortopediji? Da, moći će da se obezbedi kontinuitet. Zašto? Zato što su svi ljudi koji se bave ovim poslom ovde školovani ljudi, referentni ljudi. Šta je potrebno? Potrebno je da se da podrška u smislu da se pređe neka granica, barijera, da tako kažem, i da se ljudi ohrabre da uđu u tu vrstu priče. Šta je još potrebno? Ništa ne može da se radi ozbiljno i, da tako kažem, vrhunski bez timskog rada. Ceo menadžment ove bolnice, ceo tim koji učestvuje, i ortopedi, i anestezijolozi, i instrumentarke, verujte, i nadam se da mi ne zamere ako nekoga izostavim, su prošli školovanja na mnogim mestima. Ljudi komuniciraju, odlaze na kongrese, sastanke, simpozijume i u zemlji i u inostranstvu. Nema tu više barijera. Šta je još potrebno? Potreban je tehnološki standard. Mi u okviru Republičke stručne komisije imamo radne timove koji, da tako kažem, imaju nalog i obavezu da kontrolišu, između ostalog imamo i radni tim za standardizaciju u ortopedskoj hirurgiji. I svaki centar će biti skeniran sa aspekta tehnologije, sala. Ortopedija je manuelni posao, to je čekić, leto, testera, bušilice, to su naši alati, ali one moraju biti savršeni, sofisticirani, dobri, da ljudi mogu lepo, precizno da seku, režu, buše kosti, znači
ja hoću da to prevedem na jednostavan jezik. Znači, oprema mora biti dovoljna, odnosno standardna, da je svi imamo kako bismo što efikasnije i bolje i u većem broju, ne na uštrb kvaliteta, odradili posao, odnosno kako bismo operisali što više pacijenata, a koliko je moguće kvalitetnije. E, to je također bitno i ja hoću da podvučem između ostalih to. Znači, i tehnologija, i kadrovi, i organizacija, sve u svemu, znači jedan timski rad, kad se ukomponuje, napredak je siguran. Ja bih dodao sam još par reći što se tiče kontinuiteta. Znači, ono što je bolnici Pirot, krenulo se znači sa cementnim protezama, pa su uvedene bescementne, pa su uvedene hibridne, što znači da tu već postoji jedan kontinuitet. Sada krećemo da radimo ova kuka u istom aktu. U planu je da, zahvaljujući pomoći profesoru kao predsjedniku Republičke stručne komisije, do kraja godine krenemo sa operacijama kolena. I da, ako bude bilo sreće, s obzirom da smo napravili pripremu u smislu prostorne organizacije, sada idemo u nabavku proteze kolena u narednom periodu za mjesec, dva i to stiže, da u drugoj polovini godine krenemo da radimo i proteze kolena. Naravno, potpuno se slažem. Treba sigurno uvesti i, i proteze kolena i slažem se s ovim, kažem, dugo se rade sve ove procedure, tehnologija napreduje, mora se uvoditi i pratiti taj, da tako kažem, standard. Izuzetno je bitno da se što pre, da tako kažem, uvedu proteze kolena i tu ćemo raditi i unilateralno, znači jedno koleno i oba kolena u jednom aktu. Znaju to naši pacijenti da mi, recimo, duplo koleno u jednom aktu mi radimo od 98. godine. Posle mog školovanja u Sjedinjenim Državama, koje je zaista mnogo uticalo i na moj razvoj, a i na razvoj celog segmenta ortopedije u ovom delu, mi smo počeli sada da radimo kukove, duple radimo od 2004. Stotine su, rekao bih, hiljade pacijenata koje smo mi u Vojno-medicinskoj akademiji uradili i naša je želja da znanje podijelimo sa našim kolegama. I verujte, i ja i moje kolege iz Vojno-medicinske akademije uvek ćemo vam stajati na usluzi. Hvala.